Oj, Srbijo, čvrsto gvožđe, kovate Karađorđe. Taj pravoslavni vitez, kako ga je zvao Vladika Nikolaj, on je u ratu postio. Kaže u letopisu, sreda i petak obavezno posan pasulj, a verovatno i za njegove vojvode. Stari besednik Dragi Miletić, 1903. 1982. učenik Vladike Nikolaja, koji je pored njegovi nogu odrastao, on mu je prorekao da bude besednik i da to obavezno radi. Dragi je proučavao Karađorđa i kaže, posle 2 godine kada je izvađen u Radovanskom lugu za premeštanje u njegovu zadužbinu u Topolu, bio je potpuno nesložan. I Milošu Obrenoviću su dva sina poludila zbog ubistva. I majka je Miloševa 2 noći preplakala na Karađorđevom grobu i deci se zdravlje povrati, jer deca nisu kriva za ubistvo. To nam je pričao u besedama u manastirima po Srbiji. Stara pesma iz vremena Karađorđa. Kosmaju visoka planino, mila moja divna postojbino. Oj, kosmaju moje mesto milo, kaži meni šta je nekad bilo. Moja želja onda nek se blaži, kad odmora u tvom ladu traži, a duša mi nek nalazi mira, kod tresija starog manastiru. Bogomolje iz vremena stara, sakrivene dveri od varvara, oj slave mnogogorski leta, stvoritelja prirode i sveta. I to, braćo, usred mora gusti, dok u lisu Azioti pusti, turska sila, kojom silom vlada, porušiš ovog svetog hrama. Jevanjelje sveto zapališe, trsa crkve zemlji obališe, iscepaše svete slike blede, isekoše kalu djere sede. Čime još tu stoje razbacane stene, koki me se divljalo za penje. Beli spomen od mermera bela, koga diže okolina cela, junac ima na ovom ogranku i vojvodi Katićanku. Dobar junak, ponosita lika, njega voli sva ljudska prilika, a su Turci zato dobro znali, pa Bijanka mlada pogubili. Ali je Janko od njih bolje znao, pa u ovu goru pobegao, hodio je preko hladnih stena i čekao na nevaskrsenja. Žalio je slavu Srbinovu, što uzdiše čovek u okovu, igumana, igumana stara, podvidnika visoki dečan. Thank you.
pre njega na kamenje se upao, ovako beše otpočeo, sedi oče, da li ti može znati, dokle ćemo ovako robovati? Da li ćemo se kad god izbaviti, slavu svoju mirno proslaviti? Njigu gleda, igumane stari, njigu gleda, u lice se žari. Pa u Janka pogleda blago, a vojanko će do moje drago. Gledaj, sine, ovu knjigu svetu, što kazuje našu subu kvetu. Dan će stići, čas je udariti, Srbice se ropstva izbaviti, al će opet u ropstvo padnuti. Otac sinu neće želet sreće, a sin oca poslušati neće, pravog suda nigde neće biti, krnevina svuda će se liti. Jako čuti, niku se ne kreće, samo reče valjda biti neće. Tu dopade Janko sluga Džeka, pa on reče da ga narod čeka. Pred njima je čarapić i Karađorđe, naostrili svoje britke Đorđe. Svi su spremni i složno da ratuju, samo tebe Janko očekuju. Janko skoči, zgrabi srebrnicu i prikači dugme za sjajnicu, al tresije pretisli junaci i viju se svileni barjaci. A sa zida mladi tiči kliču, sada oni mlada Janka viču. Baci brigu što ti srce steže, pa hajdu boj ti mladi viteže. Ode Janko, ode soko sivi, ode Janko malo da živi. Ali, braćo, dana što je glavno, ime njemu ostalo je slavno. Osta kosma i starina seda, da ostaloj braći pripoveda, divna dela naši sokolova, gredne muke naši pradeva. Divna dela naši sokolova, grdne muke naši pradedo. Janko Katić je poginuo na ovaj način. Stajao je na jednoj poljani, Turci su izišli iz šume i pitali kome mi treba ovdje da se predamo. On povikao glasovito, tanko, dođi Jago, ja sam Katić Janko. Oni su išli sa dignutim rukama u vis polako i kad su blizu došli, oni su ga na prevaru sa sabljom presekli. I kaže u letopisu da je Karađorđe tu 3 sata plakao jer je on bio najbliži njegov vojvoda koji je znao turski jezik original i upadne u njine redove i donese Karađorđu sve ko na dlanu. Janko Katić je bio najumiljeniji Karađorđe vojvoda.